Poštovani učenici, evo nas sada i u objašnjenju Google učionica šta to konkretno možemo da očekujemo, šta je ono što će od vas nastavnici tražiti. Ja se nadam da već uspešno koristite vaše školske e-mail naloge, odnosno vaše školske Google naloge i da se priključujete polako učionicama koje za vas pripremaju vaši nastavnici. Evo sada malog objašnjenja kako to sve izgleda i kako u suštini treba Google učionice da koristite. Pre svega, moj savjet je da svakoga dana, bar jednom, prođete kroz sve Google učionice koje ste prihvatili ili kojima ste se pridružili, odnosno tu gde su vas nastavnici pozvali. A ako postoji nova Google učionica, kao što je ovde na ovom mestu, obavezno se pridružite i tog trenutka će vam se otvoriti sadržaj baš te učionice. Ovo je neka, naravno, probna verzija. Iz čega se sastoji Google učionica? Dve stvari su najbitnije. Ova prva, gde je naslovna stranica, to je takozvani stream, gde ćete bukvalno vidjeti sve ono što nastavnik postavlja jedno za drugim, kao neke najbitnije informacije, hronološki poređane. Vi tim informacijama ili zadacima ili materijalima možete direktno odavde pristupati. Ali ono što je važno, druga stvar u okviru Google učionice jeste školski rad, gde se objedinjuju sve one stvari kako je nastavnik zamislio da izgleda njegova učionica, odnosno njegov rad sa učenicima. Ovde konkretno nastavnik je postavio nekoliko stvari koje otprilike izgledaju ovako. Ova poslednja ili da kažemo prva stvar, dole opisano, jeste jedan nastavni materijal koji je u Word obliku, gde je nastavnik samo želeo da neki materijal postavi na ovakav način da je učenicima to dostupno za čitanje, na primjer. Evo, ovo je nešto za 5. razred, nemački jezik. Kada se otvori ovaj takozvani preview deo, možete naravno da zoomirate, možete da scrollujete, čak i da odštampate. Naravno, vraćanje nazad na ovaj način vršite. Obično pročitajte ovde, nastavnik će napisati detaljno objašnjenje šta se od vas traži i naravno na taj način će vam preneti uputstva, a na vama je naravno evo da nekako istražujete u početku, da vidite gde ima neke opcije da nešto označite, kliknete, da eventualno otvarate, da možete da vidite koje sve opcije ovde postoje. Naravno, to je samo jedna od ovih stvari. Evo, vraćamo se ponovo u školski rad. Druga stvar je pitanje koje nastavnik može da ovde postavi. Naravno, opet će pitanje biti ovde naznačeno, opet će neko uputstvo za odgovaranje biti naznačeno na određenom mestu i evo sad prikaži pitanje. Naravno, pitanje je vrlo onako jednostavno, verovatno se traži od vas da izračunate nešto ili da napišete, unesi svoj odgovor, moj odgovor je naravno ovaj. Opet može nastavnik da formuliše koliko ovo pitanje nosi nekih poena, vi naravno možete da predate vaš odgovor, čak imate mogućnost da dodate neke komentare koje će nastavnik videti ili zavisnosti od podešavanja da prikaže vam se i odgovori drugih vaših drugara koji su recimo na ovo pitanje odgovarali. Kažem, nekad se ove opcije menjaju, sve zavisi kako je nastavnik nešto podesio. Naravno, to je isto jedan od načina šta vas može očekivati u Google učionicama. Samo da vidimo da li ima još nešto u školskom radu. Da, ovo je isto neki materijal postavljen, s tim što je ovo jedan video link, mislim da je baš do YouTube-a, gde je nastavnik želeo da učenici preslušaju ovu
kompoziciju kao što bi je slušali i na samom času. Vi naravno možete da pogledate i koji sve vaši drugari slušaju ovaj predmet, odnosno u ovoj učionici su zajedno sa vama. Eventualno možete da pogledate prostor na Google disku koji je vezan za ovu učionicu. Trenutno mislim da ovde nema svakako ništa. Ili da eventualno otvorite Google kalendar. U nekom doglednom vremenu siguran sam da ovde može da se iskoristi za jednu dobru pripremu nastavu ili neki raspored časova. Nadamo se da ćemo to u neko dogledno vreme i aktivirati. Jedna od drugih stvari koja može isto da vas očekuje kod ovih, da kažemo, učionica može biti neki test. U smislu da na određenom mestu, recimo, popunite određene podatke. Da li će to biti popunjavanje kao u Word dokumentu, da li će možda biti dopunjavanje neke PowerPoint prezentacije ili nešto slično, ali evo ovde konkretno je nastavnik zadao tačno određeni zadatak i traži od vas da popunite nešto u Word dokumentu. Ovde je sad interesantna situacija zato što je svaki učenik dobio svoj Word dokument, radi u svom Word dokumentu. Ovo je sad takozvana preview verzija, ali sada imate, da tako kažemo, dva načina rada. Jedan način rada bi bio da, evo, svakako ćete morati da odete u novi prozor, da se otvori drugačiji način prikaza sa novim ovim elementima. Jedan od elemenata jeste da možete da downloadujete ili kaže ovde preuzmi dokument. Kada preuzmete dokument, on će se naći na vašem računaru i vi ćete moći u vašem Word programu, recimo koji imate instaliran na vašem računaru, da napravite neke izmene, ali morate da vodite računa kada to završite, na koji način će se to vratiti nazad nastavniku. Sad ja ne preporučujem ovaj način. Google servisi u sebi sadrže i programe koje rade online, a mogu da posluže baš za ovakve jednostavne stvari u smislu da, evo sad ovde vidjet ćete za koji trenutak, ovde na sredini, znači kada smo u ovom prvom trenutku kliknuli na ove tri tačkice i rekli da se otvori u novom prozoru, ovde na sredini imamo mogućnost da otvorimo ovaj dokument u različitim aplikacijama i ja želim da mi se dokument otvori u Google dokumentima. Tako se naziva Googleova aplikacija koja je ista kao i Microsoft Word na vašem računaru. I bukvalno ovog trenutka, znači vi radite na ovom dokumentu, menjate neke podatke i ono što je važno, posle svake vaše izmene, ovo se automatski snima. Ono što ovde ćete primetiti jeste da ove opcije liče na ono što već ste radili u bilo kom programu za obradu teksta i da vi sada možete čak u smislu iskoristiti nešto od opcija umetanja slika, recimo, koje mogu biti već na nekim od ovih, da kažemo, izvora, da li će biti na internetu, da li će biti na Google disku, čak i sa vaše kamere. Da li ćete ubaciti neke grafikone, kojih sad sve oblika, možete to malo eksperimentisati otvarajući neki novi dokument. To se uvek možete vratiti ovde na početak vašeg naloga i izabrati rad sa dokumentima, otvorit će se i tu možete recimo testirati kako izgleda rad u jednom Google dokumentu. Vraćamo se ovde, ako sam napravio ove neke izmene koje sada je nastavnica tražila da se naprave, tako, odnosno da se odgovara na pitanja, da se popuni, evo ovde konkretno ovaj formular, izvinjavam se što nije sa tačnim odgovorima. Taj dokument se istog trenutka, kažem, snimio i vi bukvalno ovaj prozor možete sada da zatvorite. Evo, ja ću zatvoriti sve ove prozore koji mi ne trebaju, vratit ću se u Google učionicu. To je bila učionica vezana za biologiju 6. razred.
I ono što ću ja sada vidjeti ovdje kod mog ovog dela jeste da sada kada ja otvorim ovaj dokument, one izmjene koje sam ja pravio su zabeležene. S druge strane, nastavnik sada je ovo dobio kao vaš promenjeni dokument i može da napravi ocjenjivanje ovog vašeg rada. To bi bilo sve za ovaj put, znači dalje ćemo gledati da vidimo kako može da se iskoristi Google učionica za aktiviranje recimo nekog online susreta, uživog susreta, da pratite predavanje svog nastavnika preko pre svega web kamere ili samo preko mikrofona, kako to već nastavnik bude osmislio. Hvala puno na pažnji, prijatno